Kako ti deluje Stefan ove sezone, kako ti se dopada njegovo učešće i kako ti komentaršeš tu temu koja definitivno, o kojoj se definitivno priča u poslednje vreme? Jer Marijana ti je drugarica čestitala si rođendan preko PR-a, već se žalila i onda... Kako me pogledala? Ja nisam isprtila, čekajte, nisam u toku. Dobro, družila sam se tada u sezoni 2, ali kažem, ni sa kim se ne družim iz realitija u privatnom životu. Što se Stefana Karića tiče, meni se u ovoj sezoni njegovo ponašanje najviše dopalo. Čak i onih prvih mesec i po dana gde on se zaista onako držao. Ja sam, na primer, ušla kao zauzeta devojka, ali sam ipak negde koliko toliko i pravila neku priču i zavrtela priču oko sebe, dok je on stalno onako bio u ćošku i samo nekako je bio toliko odan svojoj vezi. Nije želeo apsolutno ništa da ni doprinese realitiju, nego to da čuva. I držao se svih ovih, koliko to traje već 9 meseci, koliko ima od početka? Da, 9 meseci. To je jako dug vremenski period gde on se lepo prikazao da bi, na primer, sad napravio kiks o tome što se piše. Ja se iskreno nadam da to nije istina, jer na snimku ne postoji ništa što može da se tvrdi. Zato što... Da, može da se pusti tako snimak i kažu bilo je nešto, a koliko puta nije ništa bilo. Sad, da li se i prostora da može da se... Jer onda je najbolje da uvek sve bude pred kamerama, pod kamerama, da jednostavno se ne daje... Baš iz tih razloga, zato što koliko puta sam se ja opekla. Znači, najbolje je uvek sve da je pod kamerama i transparentno, jer čim se ide na mesta, može apsolutno da se da... prostora da neko misli da se nešto desilo. Pa kao ispod jorgana. Čim se pokriju jorgan, odmah ljudi misli... Jorgan to znači kao da je pao već odnos. Da, a koliko puta nije. Dobro, lepi mić je to rekao. Kad ste se vi prekrili, to je gotovo. To je to. To je to. Da, i koliko puta se ljudi prekriju, ne bude ništa. Ali u realitiju kad se prekriješ, znači znaj da napolju to se već piše kao da... Da li misliš da je Marijana neko kome se dopada Stefan? Jo, ne bih Marijanu komentarisala. Ona jeste, kao prijatelj je jako odana i lojalna, ali jeste malo promiskuitetna i nekako taj njen odnos sa muškarcima olako se daje i olako... Eto, na primer, bilo bi strašno ako je se to desilo samo sa Stefanom. Zna se, Stefan napolju ima ozbiljnu dugu vezu. Znači, ona ne ceni sebe i radila je to i u sezoni 2 i... Dobro, njoj nije smetala ni veza unutra, s obzirom, setimo se da je ona pred Viktorijom bila sa Markom, pa se on vrati Viktorije. Pa ona opet bude s njim na jedan dan, pa se on vrati Viktorije. Da, i zaista mi je malo nezgodno bilo i tad da komentarišem i kad je on sa Rešićkom bio u vezi Markom, Marijana je tu uletela nekako i bilo mi je teško da komentarišem zato što sam dobra sa Marijanom, a ne dopadaju mi se njeni postupci i šta radi. Ono, rekla bi joj, da mi je kući sestra rođena, veruj mi, rekla bi joj svašta. Što Marijani, na primer, ništa nisam rekla pod kamerama. Setimo se, ušla je kao drugarica Maje Marinković ovu sezonu, a da kažem, zakačila se za Janjuša. Pa i za cara u jednom trenutku. Pa i za cara, tako da... I te stvari ja ne podržavam, najblaže rečeno. Još nešto što smo malo komentarisali dok smo gledali prvi pregled dana, bili su Mensur i Milica, koji su, moramo to reći, ja to ponavljam, prvi par, to sam milion puta rekao ove sezone, su najduže izdržali, oni su bili sa nekim blagim prekidima i sukobima, ali 7,5 mjeseci zajedno i na kraju su eto ili podigli pritisku ili su shvatili da nisu jedno za drugo, šta god. Ili možda kriju da su zajedno. Nekako meni bolje funkcionišu od kad su... da kažemo, raskinuli, ali kako ti na njih gledaš, koliko su tebi oni umšte bili kao skladan par. Možda su i to mnogi komentarisali da je ona iz nekih razloga sa njim, da je on iz nekih drugih razloga sa njom, a ne zato što su se kao privukli fizički ili psihički. Meni se Mensur dopada njegov odnos, odnosno on dečko kad voli, on zaista voli ženu. Mene apsolutno ne interesuje sad ko će šta meni tamo da piše. Ovo je moje mišljenje i stav. Moj ženski stav. Ja verujem da ima dosta žena koje isto misle kao ja. On je Minu voleo, on je i ovu devojku Milicu voleo. On je ono klasični
muškarac, zaštitnik koji onako čuva svoju ženu, oslonac joj je. I njihova ljubav i veza je jako lepo funkcionisala dok sam ja bila tamo. Ja ne mogu ovaj sve da ispratim, nisam pratila sve. I sad sam se iznenadila, čula sam od vas i da nisu više zajedno. Da, da. To me iznenadilo. Mislila sam da će oni kao par opstati. Mada i Mina je unutra, ne bi me čudilo i da se on pomirio sa Minom, jer njihova ljubav, kakva god je bila turbulentna, ali je bila ljubav. Svi su to očekivali, međutim, Mina uopšte nije uspela ni malo njih da uzdrma. Mislim, prvu noć kad su se posvađali zbog Mine, ali nakon toga su oni ostali zajedno, a on je kao držao distancu od Mine. Što je i meni je tu negde dokazao, ja sam negde očekivao kada Mina uđe da će to biti kao to. Jer je plakao kad je Mina ušla za Novu godinu. Da, da, da. Nemojte da mi neko zameri, nisam skroz kompetentna, nisam skroz sve ispratila da bi komentarisala, ali on kad voli, on zaista onako ume da stane iza svoje ženke. Kao što smo upravo gledali da je odbranio Milicu, iako nisu zajedno.